velika morala. Jutarnje ribolovačke priče i to u kafiću kod Žekija na Zelenoj pijaci, jer evo, sreo sam prijatelja, to je Tane koji je već gostovo, ali evo vidite ovog čoveka, naš jagodinac, Peca Golub, ajde da ne kažemo čuveni ribolovac, ali čovek koji je bar sigurno pola života proveo na Moravi i na rekama u našoj Srbiji. Peco, od kad počinju tvoji počeci ribolovački? Ja sam bio mali, bre. I šta sam ti teo da pričam još? Djoka Majmun, znaš Djoku Majmuna, stari mangup. Mi noćevamo preko puta Ušće. I Milivoje Brljivić se igrao rukomet ovdje u Stanovo. Stavio mu jedan plovak i pesnicu i jedna kedera. Idi Djoko, kaže, tamo na onaj kamen i pete. Djoko otišao peta, vraća se, uvatio Soma, četiri, peti. Uvati Soma, kaže. Šta si radio Milivoje? Kaže ovo. Vidi, kaže, ja da ga zajebavam, kaže, on upeta Soma. A malo pre se ispričao, ajde sad da ponovimo za jednu babu koja je pecala, ali imala je neku posebnu pecaljku, peco. Ne je to posebna, to je karabuđena pecaljka, bre. Sam jedan sprovodnik i struna duža i uvati na kraj s plastem. Baba ti ima 200 godine i baci na plovak i čeka, sve babuške 700-800 grama bije, bre. Majke mi. Kako sada radi riba, peco? Trenutno nigde. Sad sam informacije pokupio, trenutno nigde. U Srbiju. Hajde, kad smo već krenuli sa tim ribolovačkim pričama uz kafu ovde, uživo na Zelenoj pijaci, možda se setiš još neke, a ima i Gaga jednu priču koju ću da nam ispriča. A imaš puno priča, peco, samo treba da se seti, samo treba neko da te neko podseti. Pa ne mogu da se setim, seto, svašta bio. Svašta. Recimo, Voja da lapa pokojni tučke, što prodaje ovdje sveće. Celu noć se spremaju za pecanje. I piju rakiju i ujutru spavaju, no ti idu na pecanje. Ostanu da spavaju onako pijani. A celu noć pričaju da će da idu kroz zoru, gde će da idu, kako će da idu, to. Ima isto nešto kada si pecao štuku pa su došli da ti preme... Nemo ja da te potećam, pecao, toliko imaš priča. Ne ide. Jer ja sam moravu izmislio, a da mi meri neko došao i učez Kosovo štuku, smetar mi meri i vraća mi 5-6 komada u vodu, to ne ide. Ne ide, pošteno ne ide. I od tada ne idem ovdje da pecao. Da, ali evo, pomenuo sam već Gagu. Gago, imaš ti jednu priču vezanu za neko gutanje, boga mi dobrog, gutanje udice? Pa ima to pokojni Pepi, istrijanski male. Kad u pecu štuku, isto veliko, ovaj pita njegov drugar, kaže, Pepi, na šta si u pecu? Pa na sonogu batu, kaže. A kad je trebalo da izvadi udicu? To je bilo, fabrika kablova ima svoje ribolovačko društvo. I bio jedan vozač koji je vozio kombi sa ribolovcima gore na kanal, neki čika Slavko Špricer. I sad svi se raštrkaju kad stignu gore, de ko je mili moj, a on se vraća u pecu bandara, kokelja velikog, koji proguta udicu skroz. I ovako ga drži i kaže, pa kaži bre, a da izvučem udicu bre, kaže. Eto, vidiš, peco, Gaga te samo podsjetio na neke priče. Ajde, da se setiš još jednu. Ali seti se još jednu priču pa da završim ovo naše druženje ovdje. Ali hoćeš kad sam peco šarana na kukuru. E, može. I ja zabacim i ne ide jato divlje guske. I ja kukuru, jedna guska proguta, muku sam imao da je očistim. Što znači da je to onako prava riba, teška laža. Teška laža, to kad neko laže, onda mu serviram tu priču. A za kraj, nešto što se zaista desilo? Pa ne znam šta. Pa kako ne znam, znaš ne... Malo se svašta. Ej, drugi put će da zapisuješ sve to. Pa recimo, prošle godine sam celokupan posao jedan veliki uložio u pecački pribor. Kad isplatim radnici u Solun,
ja otinem u Šimano pa iskupujem štapovi. Imam štapovi koji još nisu vidjeli vodu. Imam više štapovi nego Šimano što im prodavnica. Eto, bio je to u jednoj epizodi samo Peca Golub, naš Jagodinac. A evo, čim prekinemo snimanje, Peca će imati ko zna koliko priča. Toliko za ovo jutro.